Dragi drugari i drugarki. Ja sam vođa igre. Odnosno, ja sam svemir u malom. Ja sam sunce. Ja sam unapređeno sunca. A zašto imam takav stav? Zato što prvo oblačim se u svetlim bojama. Obukao sam se kao sunčaket. Žuta košulja, crvena košulja i beli kačket. Beli kačket kao istina. Psihologija kaže a možete to zaključiti, možeš to zaključiti, dragi drugaru i dragi drugarko, draga drugarko. Po osjećanju, po tome šta u tebi budi. Vedra i vesela boja i otvorena. Zašto klovn se oblači u bele, žute, crvene boje da bi uneo vedrinu smehom, da bi vas zabavio, draga drugarko, dragi drugar, momče, devoče. Klovn sigurno neće obući tamne boje, crne, jer neće biti simpatičan. A zašto kažem da sam ja vođa igre? Zato što se dešava sledeći moment. Ne možeš ti ovde na poslu, ne možeš ti da budeš menadžer a da si buzdovan. Da ne daješ primjer kako treba da se ponašaju radnici, zaposleni kod tebe. Ne možeš ti da radnicu koja možda nije namestila po tvom nahođenju, nego ne sviđa ti se, pa da se izdereš na nju, a ona da ode na da se usplahiri, da se unervozni, ne unervozi zbog tog vikanja i da ode 15 dana na bolovanje samo zbog tebe, zbog tvog hira što si vikala, a devojka nije mogla da uđe u tvoj um, da vidi šta si ti to zamislila i tako. Što nisi joj dala primjer? Gluparko, menadžerko. Drugo, dok sam ja vodio igru, evo, bez malo, 3 meseca. Da neki dan bi bilo 3 meseca. Ja uvek pozdravljam. Dobro jutro, dobar dan, sve te rad. Diva život, krasan osjećaj. Kolegi, koleginici. U magazinu, u radnji, za kasom, menadžeru. I
i jedna čipka mi je rekla, svi te vole, ma nije to stvar, nije, ne kažem ja da bi me volio, nego da unesem vedrinu, da osete vedrinu u poslu, da zavole posao koji rade, da obavljaju lagano, bez napora, a da ne da ono kao preko volje. Treće, zašto sam ja prestao u subotu, danas i koji je danas, šta? Čekaj da vidim. Danas je utorak. Zašto sam ja u subotu prestao sa tim, ho ho ho, dobar dan, dobro jutro, sretan rad. I učuto. Zato što ta gluparka, menadžerka, ona je menadžerka cijele radnje, stora. Ne može, pazi, to je jako veliko nepoštovanje. Ne može da kaže, ja kad sam to ono kao ulazio u subotu baš i video koleginicu, hello! I pusti ono. I ona ide iza mene i ja ulazim u magazin da pozdravim ostale kolege. I ona kaže, Mirko! Mirko! Vidi, Denis. Vič. Ja, okej, okay, ja reku ona kao, što sam se bio veseo. Bez vike, okej, okay, sve u redu. I ona kaže, ne možeš ti tako da vičeš, ono kao u radnji, te tebi ovo posao, ti moraš da posao. Okej. Okay. Ali, dešava se da negde oko 5-6-7 sati ja volim čisto da pomognem, pa ono kao iz kase pokupim žuvelice, ono su skinute sa robe koja je kupljena, i ona mjesto isto kao što me je upozorila da ne vičem radosno. Zato što je gorda nadmena. Pozi, vikanje iz radosti i veselja ne škodi. Škodi vikanje iz besa, oholosti, nadmenosti. Radosni i veseli smeh svakoga će da povuče, da se i on nasmeje, nego plaće. Od vike i besa i vikanje. Pazi, i to oko 6-7-8 sati, ne da meni kaže kao što je rekla Zbogu, nego šalje po koleginici poruku za mene. Kaže Mirko da više ne ulazi u kasu da kupi. Rekla mi je, kaže koleginica, rekla mi je menadžerka da ne možeš više u kasu da ulaziš, nego samo da ti neko doda. To je nepoštovanje. Ko biletinu. Znači, ne možeš ti da budeš čotok iako si završio fakultet, nek si završio fakultet ono kao sa svim petnesticama, ne desetkama, nego petnesticama. Ne možeš ti da budeš na mestu menadžera ako si džubre. Prvo zbog te vike gde je koleginica 15 dana otišla na bolovanje. Drugo, zbog dvoličnosti, ne možeš ti meni da kažeš, je, Mirko, ne možeš ti da vičeš, ono kao je, a da mi šalješ poruku preko drugoga, da ne mogu da ulazim u kasu. Znači, ne možeš ni dvolično da budeš. I ne možeš više. Da budeš arrogantni.
Ja juče dolazim, kažem, jesi slobodna za razgovor? E, idem kući, ne. Sad malo pre pitam, ej, jel može razgovor da se... Ne, idem kući. Šta je to? Opet nepoštovanje. Pa ne možeš da budeš na menadžerskom mestu. Menadžer mora da bude i pedagog, i psiholog. Da prati radnike svoje. Da im ulepša dane, radno vreme. A ne ono da tretira druge radnike kao ispod sebe, kao robove. Pa ti si bre, džubre i ološ bre. Ali dobro, neka. Ja sam mislio, to da joj kažem u lice danas kad sam drugi put tražio razgovor, ali baš volim, ja volim tako da pratim događaj i pratim ponašanje ljudi. E, to je najplemenitije. Najplemenitija punina svemira je stvarnosti. Kad ti, ma koliko bila gorda, nadmena, dvolična, pa mi se ona kao ha ha ha, nešto mi pričaš. Razotkriješ sama i svojim postupcima i svojom pričom kakva si u suštini. Znači, nisi moja liga. Moja liga poštenja, zabave, veselja, radosti, veselosti, dobronamernosti. Još moraš ti životnog iskustva da pohvataš da bi mene sustigla. Iako sam ja kao kontrolor, a ti si kao menadžer, ti si. Drugo, drugi menadžer, kaže sinoć, sinoć meni. Mirko, ja sam ga čisto iz drugarstva i šale za dudule. Simpatično i nije bilo simpatično. E sad, kad sam u nedelju rekao njemu, ja sam mu rekao da sam rođen pod imenom Dragan Borovićanin. Ali nešto mi se nije svidjelo. Pa sam promenio Mirko Petrović, 96. u ličnoj karti. Dragan, dragi, po narodnim pesmama, a prezime mi niš, niko ništa. Nije, niko isprva nije mogo pogoditi Borovićanin, nego Borovićanin, Borovčanin, Borovac. Tata je imao još do 2011. kiriju na Borovićanin. Len je bio da to promeni u pravo prezime. I izabrao sam 6-7 godina sam to bio na klackalici, tražio pogodno ime i bila je varijanta između Dobrosav Mirković ili Dobrivoje Mirković ili ne, Dobrivoje Mirković nego Petar Mirković ili Mirko Petrović. I Mirko Petrović, bolje vibracije idu u uvu, idu ka uvetu, kad se pomeni Mirko Petrović. I ja mu rekao, i on je ono, Dragane, dragi, Dragane. I ne dio mi ga, Dragane! Ja kažem, danas sam za tebe Mirko, ti si me upoznao kao Mirko i ovdje za tebe sam Mirko. I on mi sinoć kaže, vi si trebao pred punim magazinom, kolega, nego si mogao da uđeš s osobom dvoličnu s nadmenu, s gordost, traktorisanjem. Opet ono, ne može ti da budeš jutak, ti moraš kao menedžer da budeš i psiholog, i savjetnik, i psihijatar.
A ne možeš da budeš gord i dvoličan i nadmen. Ma koliko si znanja posisao. Kroz fakultete. Upio. Kroz fakultete. Mirko. Od juče. Nisi za tebe više Dudulan, nego, je rekao, Dušan. Nije, bravo, ima mi ime Duško. Ili menadžer, ili šefa. Tako da znaš, okej. Važi šef, važi. Znači, a koliko je toga, tih primjera, u još ovo malo starog doba, što se koprca, brtrga, novo doba, drugarstva i zajedništva, nezaustavljivo teče i leti u susret svakome, da će biti prepuno plemenitosti, prepuno poštovanja, prepuno blagugodnosti, prepuno druželjubivosti, prepuno ljubaznosti, prepuno pristojnosti, prepuno smirenja, prepuno zdravlja, prepuno radosti, prepuno veselja. Možeš i ti to lako. Lako je i prelako. Dragi moj drugaru, draga moja drugarko, momče i devojče. Hvala vrlo na slušanju, gledanju, čitanju, praćenju. Vidimo se, svako dobro.